I pozdrav svima ljudi, Dinocok to ovdje i dobrodošli u još jedan klip. Kao što vidite, ovo je, ajmo reći, malo ozbiljni klip. Znači, ovim klipom bih stvarno htio što više vas, točnije sve vas koji gledate ovaj klip, bih zamolio da pomognete ovim dečkima, djeci, ljudima, kako god želite. Jer stvarno, njima je jako, jako bitna ova pomoć naša. Nama je to par sekundi, a njima to jako puno znači. I stvarno, ono, nadam se da će većina vas pomoći na bilo koji način. Eto, ništa, imate sve, kako da kažem, na zaslonu, ekranu, kako god želite. I tu, znači, imate sve informacije kako možete pomoći. Vidio sam da je par youtubera već objavilo klipove oko ovoga i da je bilo dosta postova. Tako da, eto, želio sam ja pomoći. Iskreno, nadam se da ćete, ono, svi se uključiti u ovu akciju. I eto, ne znam što da kažemo, osim ljudi, budimo humani, pomažimo drugima i drugi će pomagati nama. To bi bilo to. Pozdrav!